Zahtevi našeg sindikata su oni koji su i zahtevi Unije da ministar podhitno potpiše kolektivni ugovor i da potpiše aneks sporazuma u kome se traži da samo precizno definiše rokove i novac koji ćemo dobiti kao nadoknadu za ovo što nam je plata smanjena. Međutim, to ministar nije uradio. Mi imamo kao gimnazije i neke svoje zahteve. Na sastanku koji je održan u četvrtak, zahtev je da ministar podhitno povuče dopis koji je poslao direktorima i školskim upravama, to je zahtev o smanjenju plate. Dok on ne povuče svoj zahtev, mi nećemo držati odeljenska veća u školama, nećemo prisustvovati ni nastavničkim većima, znači svim stručnim većima u školi. Mi smo planirali i nadoknadu ovog dana, znači znamo da je ovo danas kršenje zakona o štrajku i zbog toga smo predali zahtev direktoru da ovaj današnji dan nadoknadimo kroz 7 časove ili jednom radnom subotom.